Slovenačka nacionalna manjina u Srbiji obuhvata ljude najrazličitijih profesija. Kroz istoriju je poznato da su se Slovenci lako i brzo integrisali u srpsko društvo, prihvatajući običaje i kulturno nasljeđe države u kojoj su se doselili. Sa druge strane, nikada nisu zaboravili slovenački jezik i kulturu. Zato danas možemo da kažemo da slovenačka nacionalna manjina u Srbiji ima jak identitet, a pripadnici ove manjine, čak i u većim gradovima, međusobno se poznaju, poštuju i pomažu. Društvo koje okuplja Slovence u Nišu, Slovenska kulturna skupnost France Prešern, zvanično postoji 18 godina i broji oko 400 članova. U društvu se druži, uči slovenački jezik, obeležavaju slovenački praznici i pomaže članovima prilikom ostvarivanja prava na državljanstvo. U avgustu je u prostorijama društva 6 članova dobilo slovenačko državljanstvo. Uz himnu i čitanje zakletve državljanstva je svečano uručio konzul ambasade Slovenije u Beogradu Primož Križaj. U septembru je gost grada Niša, pa i SKS France Prešern, bio ambasador Slovenije u Srbiji, Damijan Bergant. Nisu svi članovi jednako aktivni. Odlučili smo da u ovoj priči predstavimo troje članova. Rođeni su u Nišu, potomci su Slovenaca, posvećeni svojim profesijama, ali i radu u društvu. Upravo zbog toga izabrani su da budu najbolji među nama. Ivana Gruden Milentijević je istoričarka i radi u Niškom narodnom muzeju u zvanju viši kustos. Do sada je objavila dve monografije, obe su vezane za Slovence i Drugi svetski rat. Stradanje Slovenaca u Nišu tokom Drugog svetskog rata objavljeno je 2014. godine, a prošle godine izdata je monografija Slovenci u Srbiji pod nemačkom okupacijom 1941-1944. godina. Nalazimo se usred memorijalnog kompleksa 12. februar. Ovo je mesto gde se prepliću prošlost, sadašnjost i budućnost. Ujedno i pravo mesto za početak razgovora sa jednom od troje najboljih među nama, Ivanom Gruden Milentijević. Negde tokom mojih gimnazijskih dana imali smo jako zanimljiva predavanja naše profesorke istorije Nede, a kasnije Natalije, tako da je to bilo nešto što je mene pokrenulo još u tom nekom, ajde da kažem, mlađem dobu, pokrenula neku tu strast ka istraživanju, ka tim istorijskim podacima, člancima, tako da sam negde i za svoj maturski ispit uzela diplomski rad iz oblasti istorije, pa je negde logičan sled bio da i kasnije nastavim da se bavim tim poslom. Obaveze kustosa su prilično raznovrsne. Ja kažem, uvek razlikujemo ona tri segmenta o kojima ja pričam. Jedan je prikupljanje tih kulturnih dobara, kasnije njihova obrada i konačno prezentacija svega toga. U prvim godinama rada u muzeju moj rad je uglavnom bio posvećen logoru na Crvenom krstu, istorijatu, nastanka i radovima vezanim za tu temu. A poslednjih godina sam nekako malo više fokusirana, čini mi se, na taj rad sa decom, na prezentaciju kulturnog nasljeđa toj najmlađoj populaciji i uopšte razvijenju svesti kod dece koliko su oni bitni u očuvanju istog. Tvoja uža specijalnost je Drugi svjetski rat, zato se nalazimo ovde u spomen kompleksu 12. februar. Značaj ovog memorijalnog kompleksa prevazilazi bilo kakve kulturno-istorijske spomenike, jer je ovo jedini muzej koji je nekada bio nacistički logor, koji je danas u funkciji otvoren za posetioce. Dakle, ovo je jedno mesto gde jako dobro možemo da ispričamo tu priču o stradanju, o dešavanjima tokom Drugog svjetskog rata i uopšte o pojmu nacizma, formiranju koncentracionih logora i svega ostalog. Druga stvar po čemu je ovaj memorijalni kompleks jako značaj je svakako činjenica da je prvi nacistički logor iz koga je izvedeno masovno bekstvo. Dakle, 42. godine, 12. februara, po kome kasnije i čitav memorijalni kompleks dobio naziv, 147 zatvorenika je pokušalo bekstvo. To je bilo jako uspešno bekstvo jer je njih 105 našlo put ka slobodi. 42. nažalost je završilo svoj život na žicama, ali svakako je jedan od nacističkih logora, bez obzira što nije bio
pravi logor smrti u tom nekom smislu, ali je svakako jedan logor koji se nije puno razlikovao niti od Mauthausena, niti od Auschwitza, s tim što ovde nije bilo gasnih komora, nije bilo krematorijuma, već su se egzekucije vršile na obližnjem bubnju koji je ovde par kilometra od Niša. I sad još uža specijalnost, a to je tvoje slovenačko poreklo, jeste stradanje Slovenaca tokom Drugog svetskog rata. Postoji jedno ime koje je vezano za ovaj logor, pa da kažemo ko je ovde rođen. Da, to je jedna jako zanimljiva i potresna životna priča. Naime, radi se o filmskom reditelju Želimiru Žilniku, proslavljenom filmskom reditelju koji je sticajem okolnosti bio jedan od najmlađih zatvorenika logora na Crvenom krstu. Ta priča, mogu reći da je negde bila pokretač mog istraživanja vezanog za Slovence u Nišu tokom Drugog svetskog rata. Dakle, Konrad Žilnik je došao u Srbiju negde 36. godine i već je unapred bio karakterisan, pridruživao se Skojevcima, potajno je sarađivao sa partijom, tako da je negde u trenutku okupacije Niša već njegovo ime negde bilo poznato i predodređeno za nekog ko će imati problema. I u jednom trenutku upoznao je majku Želimira Žilnika, Milicu Šuvaković, koja je isto bila visoko obrazovana, jako sposobna, poznata u tim skojevskim organizacijama u Beogradu, i ona je dobila partijski zadatak da spaljuje štampu. Tako da je prilikom jednog spaljivanja te štampe došlo do eksplozije u kojoj je izgubila deo kose i deo lica je bio oštećen. Zbog toga su rešili da je sklone unutrašnjost Srbije kako ne bi bila na udaru Nemcima. I našla se u Prokuplju. U jednoj sasvim slučajnoj raciji Milica Šuvaković je dospela u logor na Crvenom krstu, međutim pod lažnim imenom Jovanka Popović. Ono što je jako zanimljivo, ona je sklopila jedan od prvih partizanskih brakova sa Konradom Žilnikom i došla je u logor već u podmakloj trudnoći. Sad, naravno, ima one priče da je Želimir Žilnik rođen u logoru. Svakako nije rođen u logoru, rođen je na zarobljeničkom odeljenju gradske bolnice, ali je kasnije, zajedno sa majkom, doveden ovde u logor. Međutim, nakon bekstva koje se desilo, koje je bilo drugo bekstvo iz Niškog logora, manje po obimu nego prvo, ali svakako teže organizovati, jer su u bekstvu učestvovali i muškarci i žene, Nada Tomić i Milka Protić su uspele da pobegnu iz logora i u trenutku dok je trajala akcija njihovog traženja u okolini samog Niša, aktivisti Crvenog krsta su došli u logor kako bi Želimira izveli odavde, zato što se znalo da će Milica biti streljana. Međutim, do poslednjeg dana nisu otkrili njen pravi identitet i ona je streljana u stvari pod lažnim imenom Jovanka Popović. Ti si imala sreću i da upoznaš Želimira Žilnika. Njegova porodica se našla i u obe tvoje monografije. Kroz izjave što preživelih zatvorenika, što ljudi koji su opisivali taj drugi svetski rat u Nišu, videla sam da je jako puno slovenačkih izbeglica bilo u samom gradu, tako da sam rešila malo da proširim tu monografiju, pa je naslov bio Stradanje Slovenaca u Nišu. Ta knjiga je objavljena sada već davne 2014. Mogu reći slobodno na početku neke moje istorijske karijere. Tako da, ta priča koja je vezana za Želimira Žilnika je meni bila okosnica od koje sam krenula. Jedan veliki deo, u stvari čitavo poglavlje, je posvećeno porodici Žilnik, što u logoru, što dejstvima Konrada Žilnika na samom terenu. Inače, kad sam došla ovde i počela da radim kao kustos u muzeju, negde je bila priča, uvek mi je neverovatno bilo zašto čovek ne želi da priča o tome, zašto se ne pojavljuje na komemoracijama 12. februara i tako dalje. Baš sam imala onako jaku želju da njega vidim još jednom u logoru i da kroz ta neka njegova oživljena sećanja, u stvari nisu to ni sećanja, to su više priče koje on slušao svojim roditeljima, sklopim jednu priču koja će biti negde između istorijskih podataka i one jedne životne priče. Tako da sam kasnije i po objavljivanju knjige pravila neku paralelu između tih istorijskih izvora i onih mojih saznanja i upotpunila svim onim podacima koje mi on kasnije davao. Da kažemo nešto i o tvom slovenačkom poreklu. Odakle potiču Grudeni?
Grudani potiču, u stvari konkretno, moji grudani potiču iz Zagorja ob Savi. Tamo je rođen moj deda koji je 36. godine zajedno sa porodicom došao u Srbiju. 36. prvo odredište im je bilo Paraćin, tamo je deda radio u fabrici stakla. I negde, tek nakon Drugog svjetskog rata, 47. godine, su konačno došli do Grdelice, gde su kasnije rođeni i moji stric i otac. E sad, imali smo tu prabaku i sreću da je ona dugo živela, da je se ja jako, jako dobro sećam. I ona je bila jako ponosna na to svoje slovenačko poreklo. I mogu reći da je držala jako do slovenačkog jezika, do te neke tradicije koje su oni imali u kući, da se nedeljom obavezno spremalo nešto od slovenačkih specijaliteta. Slovenački je govorila malte ne do smrti, tako da smo taj neki kontakt sa slovenačkim jezikom ni u jednom trenutku nismo izgubili. Kakvi su planovi za budućnost? Planovi za budućnost, mislim da sam negde već, to sam govorila jer sam imala promociju svoje knjige u Sloveniji u okviru Dana srpske kulture u organizaciji ambasade Srbije u Sloveniji. Tako da sam, svi su me pitali kakvi su mi planovi, kako to da se ja bavim tom temom Slovenaca u Srbiji, šta je to što mene pokreće. Ja sam rekla da je to negde tema gde me već i stručna javnost vidi kao nekog specijalista, u stvari nekog ko se bavi duže tom temom i istražuje. Tako da svi pozivi koji dođu i tiču se Slovenaca obavezno idu meni i učestvujem često i na naučnim skupovima sa temom koja se tiče slovenačkog stradanja ili uopšte Slovencima u Srbiji. Tako da mislim da ću se zadržati na tom polju negde i neka naredna ideja su mi bili neki prosvetni radnici Slovenije u Kraljevini, Srba, Hrvata i Slovenaca. Tako da to je nešto što je negde moj dugoročni plan. Sad kako će to ići, verovatno će biti nekog projekta, kao i što su sve ostale monografije objavljene, ali svakako zadržala bi se na toj temi. Bojan Kitanović je profesor filozofije u gimnaziji Svetozar Marković u Nišu. Časove drži na srpskom i engleskom jeziku. Usavršava i francuski jezik kako bi učenicima bilingvalnog odeljenja mogao filozofsku misao da predstavi na ovom jeziku. 2017. godine, kada je završio filozofski fakultet u Nišu, proglašen je najboljim studentom ovog fakulteta. Nalazimo se ispred gimnazije Svetozar Marković, zato što je najbolji među nama Bojan Kitanović, u ovoj školi profesor filozofije. Danas u školi nema đaka jer je sredina avgusta i letnji raspust je u toku. Ali Boki, kako izgleda to kad smo sad u školi, a bez đaka? Je li to neki čudan osjećaj? Pa jeste zaista čudan osjećaj, uvijek sam navikao da je škola puna, da su đaci bukvalno svuda i u školskom dvorištu i u hodnicima i učionicama, nekako je tiho mirno, ali evo, kao što ste rekli, sredina avgusta, pa uskoro nazad u školske klupe. Ali mi ćemo svakako otići sa Bojanom da vidimo kako izgleda škola i njegovo radno mesto. Bojane, zašto si izabrao filozofiju za nauku kojom ćeš se baviti celog svog života? Pa ja sam u vreme kada smo bili u srednjoj školi, svi smo se pitali šta ćemo studirati, čime ćemo se baviti kasnije. Ja sam naravno kao većina svojih vršnjaka u to vreme imao dosta nedumica šta studirati i tako dalje. Možda bio sam poprilično siguran do osmog razreda osnovne da će to biti matematika ili fizika. Onda kasnije, tokom srednje škole, još uvek sam se držao matematike ili fizike, pa sam kasnije razmišljao takođe da možda studiram informatiku, elektronski fakultet, programiranjem da se bavim, takođe i engleski jezik, filozofiju, kako sam je dobio u trećem razredu srednje škole, to je predmet logika. Ja sam se zaljubio u predmet, počeo sam da iznajmljujem različita dela koje mi je profesorka preporučila tada, Bojana Golubović, profesorka zbog koje je ona jedan veliki, veliki faktor u tome što sam ja upisao, što sam upisao i završio ovako kako sam završio, tako da ona mi je preporučila mnoge knjige i kako sam koju čitao, više sam se sve više i više zaljubljivao u filozofiju i na kraju je sigurno odlučio da studiram filozofiju, se time bavim i da
mogu hipotetički da se vratim nazad u to vreme, opet bih isto učinio. Znam da ti ne voliš da pričaš o svojim uspesima, ali zapravo si bio jako dobar student na Filozofskom fakultetu u Nišu, a bio si proglašen i studentom univerziteta Niškog. Tako je. Uvek sam tokom studiranja bio u svojoj grupi na Departmanu za filozofiju najbolji u toj svojoj generaciji i na kraju, kad sam završio osnovne studije i master, naravno sve u roku, dobio sam poziv i Filozofskog fakulteta, zvali su mi sa mog fakulteta, zvali su me i sa Univerziteta u Nišu u Banovini da mi jave da sam proglašen kao najbolji student i da mi uruče srebrni znak i plaketu za taj uspeh. I to me zaista, zaista iznenadilo, zato što tokom celog studiranja ja sam samo učio, čitao, bavio se onim što volim. Ovo je sve bila jedna zaista pozitivna nuspojava koju uopšte nisam tražio, želeo, ona je došla jednostavno uz taj rad. Od koje godine si profesor ovde u gimnaziji Svetozar Marković? Pa tokom 2018. u nekoliko navrata, onda tokom 2019. krajem sam radio u prehrambeno-hemijskoj školi u Nišu, od decembra meseca do kraja školske godine. Između sam se bavio programiranjem, a onda nakon toga, od kada se baš pojavila program međunarodne mature ovde u Nišu, od kada se otvorio 2020. onda sam ovde u kontinuitetu do danas. Većina mog radnog angažmana uključuje rad u međunarodnom odeljenju, to je program internacionalne mature, takozvani IB program, International Baccalaureate, i tu predajem dva predmeta, teoriju saznanja i filozofiju. Ceo program se izvodi na engleskom jeziku i ti predmeti su potpuno drugačije koncipirani i drugačije program u odnosu na one programe koje smo mi navikli kad smo bili đaci. Naime, ti učenici imaju dosta manji broj predmeta, ali mnogo više časova iz tih predmeta i mnogo više izučavaju sve te predmete što se tiče detalja i svega onoga što pokriva program. I to, dakle, predajem na engleskom i takođe u većini slučajeva i na srpskom jeziku, ovde da li je to logika i filozofija u okviru jezičkog matematičkog smera zavisnosti od godine. Omiljen si među svojim đacima toliko da su te predložili za nagradu. Hoćeš da nam kažeš kako se to dogodilo? Pa, u principu uvek, đaci me uvek iznenade na najpozitivniji način, kako svojim radom, kako tim prelepim gestovima, tako što su mnogo puta na nekoliko nastavničkih veća tražili, rekli razrednom starešini, da kaže, predložili, napisali da se kaže na nastavničkom veću da me pohvale za uspeh, za postignuća, za metodologiju, način predavanja i zaista meni je najveća stvar i najveći deo moje motivacije upravo taj odnos sa njima i kako u našoj međusobnoj saradnji jednog drugog činimo bolje. Ti si državljanin Slovenije i Srbije, od koga je to slovenačko poreklo? Pa tako je, ja sam državljanin Srbije i Slovenije, poreklo imam po očevoj liniji, to je baka Štefanija Kogovšek i naravno kako se to sve dogodilo, ukratko da kažemo to, o tome, moj deka Aleksa Kitanović je studirao u Ljubljani i za vreme svojih studija tamo upoznao Štefaniju i tako su se oni uzeli i tako je došlo do baš ove situacije. Ti si vrlo aktivan u našoj zajednici Slovenaca u Nišu i koje sve poslove radiš u našem društvu? Pa da, u udruženju našem u Nišu, Slovenačka kulturna skupnost France Prešern, aktivan sam već dugi niz godina, ne znam sad tačno, radim dosta toga, pomažem oko raznih tehničkih pitanja, pomažemo oko preporuka, pisanja preporuka, administracije, saveta, oko apliciranja, dokumentacije za apliciranje, različitih aktivnosti, upućivanja i pre svega, nadam se, ono što je možda najvažnije, da doprinosim pravljenju jedne pozitivne atmosfere među
članovima. Kakvi su ti planovi za budućnost? Da li su oni vezani za Sloveniju u nekom segmentu tvog naučnog rada? Pa kako život odredi, vidjet ćemo. Za sada idemo iz dana u dan, trudimo se da budemo što bolji, da vole bih da što duže nastavim ovaj predavački posao, odnos koji imam sa đacima, pogotovo i u ovoj školi, zato što sam ja i bivši đak ove škole i sada sam eto samo sa druge strane u istim učionicama, tako da bih zaista imam vezanost i zaželio bih da to što duže traje i nadam se da će se to i desiti. Nešto vezano za Sloveniju? Vidjet ćemo, možda neka saradnja, vidjet ćemo oko učenja jezika takođe i sve ostalo kako život kaže. Emilija Vagaja je lekar COVID ambulante Doma zdravlja Niš. Ona je četvrta generacija lekara u svojoj porodici. Pradeda Mihajlo bio je vojni lekar, baka Milica ginekolog, otac Mihajlo pedijatar. Član je Saveta za obrazovanje i Upravnog odbora Slovenačke kulturne zajednice SKS France Prešern i slovenačka državljanka od pre dve godine. Osim srpskog, govori i engleski i slovenački jezik. Ova mlada dama ima krhku građu, ali čeličnu volju. Nalazimo se na Nišavskom keju, ovde u Parku Heroja i namerno smo izabrali ovo mesto za susret sa Emilijom Vagaja, zato što se ovde nalazi i spomenik narodnom heroju Konradu Žilniku. Emilija Vagaja je, kao što ste mogli da čujete, lekar Doma zdravlja, a naše prvo pitanje za nju je zašto Ema baš medicina? Ovako, to je bio neki logičan sled događaja, budući da generacijama unazad u familiji je bilo uglavnom lekara, i to dobrih i kvalitetnih lekara. I nekako do fakulteta sam se bavila i umetnošću i sportom i tako dalje, međutim kad je došlo vreme za fakultet nekako sam sve te stvari stavila po strani da budu više hobiji, a medicina je zauzela to glavno mesto. Prvo sam završila fakultet, evo sada radim kao lekar i tako. Dobro, a kako izgleda tvoj radni dan, obzirom da si ti zaposlena i u crvenoj COVID zoni i u zelenoj zoni? Ovako, prvo, znači mi radimo 6 dana nedeljno, međutim, dobro, naravno, ustane se, ode se na posao, odradi se sve što treba, pregledaju se pacijenti i nakon toga, iako radim 6 dana u nedelji, nema spavanja, dolazi se kući, obuvaju se patike, ide se na trčanje. Kad se trčanje završi, uglavnom je veče određeno za prijatelje, često odem u naše udruženje Slovenačko France Prešeren, tamo imam puno aktivnosti, prijatelja i tako. Eto, to je neki običajen dan. Koliko dnevno pacijenata imaš? Pa, zavisi, mislim. U zelenoj zoni bude oko 40-50 pacijenata dnevno. U crvenoj zoni, gde se radi kraće, gde se radi 5 sati u ambulanti, opet bude 40-50. Kad je velika gužva, taj čuveni pik, bude i po 60, s tim što puno pacijenata se umeđu vremenu vrati, tako da je to mnogo više pregleda celokupno. I eto tako, sve, mislim, zavisi. Zavisi od dana, zavisi kakva je situacija sa COVID-om i tako. Ajde sada kažemo, da li ti je najteži period u životu bilo u vreme korone ili možda da se vratimo ranije u vreme dok si studirala, pa možda je bilo nekog teškog predmeta? Pa dobro, teških predmeta je bilo, mislim, pod broj 1 anatomija. I ja ne dozvoljavam da mi bilo ko kaže da postoji teži predmet na bilo kom fakultetu, ovo je od anatomije. Ali uglavnom ti neki izazovi su bili kad sam počinjala da radim. Znači, izazov jedan od većih je bio, recimo, prvi dan u hitnoj pomoći. Onda veliki izazov je bio prvi samostalni radni dan u COVID-u, koji mislim da neću nikada zaboravim. A šta je to bilo toliko strašno tog dana? Pa, ta odgovornost, mislim, i broj ljudi, i ta, u principu kad shvatiš da si deo nečeg toliko velikog
je baš onako poseban osjećaj, pogotovo ako si ti u ulozi nekoga ko je tu da pomaže i od koga posredno, to jest neposredno zavisi epidemija. Mislim, ti si tu u ulozi nekoga ko spašava ljude. To je stvarno velika stvar. Da li je bilo straha od zaraze, jer se u početku ništa nije ni znalo o toj bolesti ili se vrlo malo znalo? U početku je bilo straha, ali sam se ja sa tim strahom borila tako što sam istraživala, na primer. Mene je to, dok su ljudi, recimo, možda bežali od toga, mene je opuštalo da istražujem o tome. Što sam više znala, nekako to sam bila opuštenija. I na kraju kad ti uđeš u tu crvenu zonu, što se kaže, nema više nazad. Mislim, tu se stvarno, to je istina kogode od mojih kolega rekao ikada, da stvarno smo se svi plašili prvenstveno za svoje porodice, a tek onda za sebe. Koliko si puta bila zaražena COVID-19? Ja mislim dva puta, ali to se sve, mislim, jednom su bili samo roditelji, pa sam ja tad bila čak i u većem problemu nego kad sam bila ja lično. Ja sam bila dva puta, da. Mnogo puta sam izbegla, ali dva puta nisam uspela. Ko je tebi bio Slovenac i šta te u stvari vezuje za Sloveniju i za to državljanstvo koje imaš? Ovako, Slovenac je bio tatin tata, Uroš Vagaja, kog ja nažalost nisam upoznala, ali sam mnogo slušala o njemu. On je bio stvarno onako poznat i cenjen slovenački dizajner i scenograf, živo u Ljubljani. Čak naši rođaci iz Ljubljane su istraživali, kažu da postoji neka Vagajeva ulica koja je vrlo moguće posvećena njemu. A generalno, lep je taj osjećaj pripadnosti, da kao da znaš da za tebe postoji još jedan dom. I jako mi je zanimljivo, u slovenačkom udruženju našem, France Prešeren, sam upoznala mnogo kvalitetnih i dobrih ljudi koji su mi postali čak jako dobri prijatelji. Nekad ono mislim da možda 50% prijatelja mi je već iz France Prešeren. I mislim da je to taj DNK koji nas veže, da nekako osjećamo tu zajedničku pripadnost. Recimo, bilo mi je zanimljivo kad sam bila u školi slovenačkog jezika u Ljubljani i sad stipendiju su dobijala deca koji imaju poreklo. I recimo, družile smo se sa Argentincima. I eto, on, znači, živi na totalno drugom kraju planete, ali veže vas to poreklo. I to se nekako oseti. To mi je baš onako poseban osjećaj. Savladala si dobro slovenački jezik? Jesam, da. U sklopu nostrifikacije diplome za Sloveniju sam položila B1. Sada idem malo da se pohvalim sa 100%, tako da ja kažem da sam već B2. To je to. Kakvi su tvoji planovi za budućnost? Da li su oni vezani za Sloveniju? Ovako, plan je svakako neka specijalizacija. Ja volim da kažem kako vreme prolazi, da nije toliko bitno gde ću biti, čak ni kroz koju specijalizaciju ću da lečim ljude, ali bih voljela da jednog dana moji deci, mojim unucima, ljudi pričaju kako sam im pomogla ja, kao što recimo danas pričaju meni o mojim roditeljima, bakama i dekama. Ti si, Ema, izabrana od 400 članova našeg društva, kao neko koje je najboljši med nami. Da li bi za kraj mogla da nam kažeš neku poruku za sve one koji gledaju ovaj naš video na slovenačkom? Pa ne znam, može kratko. Imejte se radi, volite se. To je najbitnije, to je bitno u poslu, bitno je da volimo svoj posao, svoju porodicu, svoje prijatelje i evo konkretno u mom poslu da volimo svoje pacijente i da pomažemo jedni drugima. Imejte se radi. L
Leonardo da Vinci je jednom rekao da uspešni ljudi retko sede i čekaju da im se stvari dese. Oni izađu i dese se stvarima. Tako su se Ivana, Bojan i Emilija desili Srbiji, Nišu, Slovenskoj kulturnoj skupnosti France Prešern. Zato su najbolji među nama. Ovaj projekat finansijski pomogli u rad Republike Slovenije i Nacionalni savet Slovenačke nacionalne manjine u Srbiji.